Dobar dan. Moj gost danas je naučnik svetskog kalibra koji se dugi niz godina usavršavao u inostranstvu, doktorirao, žive u Nemačkoj i Velikoj Britaniji gde je kao prvi u Evropi dobio dozvolu da počne sa dobijanjem ljudskih embrionalnih matičnih ćelija iz takozvanih kloniranih embriona. Onda se pre desetak godina vratio u rodni Leskovac i otvorio tamo specijalnu bolnicu koja je stvorila i promenila mnoge živote. Dr. Miodrag Stojković, genetičar i profesor humane genetike na Medicinskom fakultetu u Kragujevcu. Dobar dan, dobrodošli. Hvala vam što ste došli. Hvala na pozivu. Vi ste dosta u akciji, iako ste uglavnom bazirani u Leskovcu gde radite, ali predajete u Kragujevcu, dođete u Beograd s vremena na vreme. Ja se sećam kad ste se vi doselili ovde, digla se velika prašina, pozitivna prašina oko vas. Da. Vi su bili jako srećni da neko vašeg kalibra dođe nazad kući, ali sigurno sam da vam dan danas postavljaju pitanja zašto ste se vratili, pa još u Leskovac. Da. Znate kako, to verovatno ide sa godinama, ajte da objasnimo sve to od samog početka. Kako su godine prolazile na tom, ajde da ga nazovemo zapadu, ali tako, sami ste pomenuli Nemačku, Veliku Britaniju, na kraju Španija. I ti svi uspesi koji su dolazili jedan za drugim i taj naučni rad, sve to bilo jako lepo, ali supruga i ja smo se uvek pitali, jeste lepo, ali da li je tako nešto moguće i raditi i nečim doprineti i u ovoj zemlji, znači u zemlji koja me u stvari i školovala i koja me je spremila eto, za taj neki svet tamo napolje. Tako da ta želja je tokom godina sazrevala i onda, eto, pre 10 godina je osnovana ta specijalna bolnica i moramo da kažemo da pre 10 godina to je bila prva bolnica tog karaktera južnije od Beograda. Znači nije postojala ni jedna specijalna bolnica za lečenje steriliteta južnije od Beograda, tako da je, ja mislim, sve to zajedno i doprinulo toj odluci da se ja zaista na vrhuncu svoje neke naučne karijere vratim u rodni Leskovac i naravno profesura u Kragujevcu i sve ono ostalo, ovaj institut koji se gradi, centar izvrsnosti u Kragujevcu. Da, to je sve jako zanimljivo. Zajedno. Da, šta je centar izvrsnosti? Centar izvrsnosti to treba da bude novi fakultet medicinskih nauka, a to će biti znači medicina, farmacija i stomatologija i sve to pod, da nazovamo, jednim krovom, a u okviru tog centra izvrsnosti treba da bude i centar koji će se baviti, odnosno institut koji će se baviti proučavanjem matičnih ćelija, odnosno kako i što pre iz laboratorije primeniti za lečenje različitih ljudskih bolesti. I naravno u sklopu svega toga, to je projekat koji je odobren pre nekoliko godina i kažem, zgrada se gradi, treba da bude i banka matičnih ćelija. Da, sjajno je što pored onoga čime se najviše bavite, imate energije da se bavite i drugim nekim budućim generacijama koje će da dođu da im omogućite, prokrčite neki novi put. Koliko je za Srbiju važno da se neke stvari dešavaju van Beograda? Mi smo nekako navikli, Beograd je glavni grad i sve se dešava tu. Da. A mnogo je važno da se stvari dešavaju jako i na drugim mestima. Jako bitno, zato što ako pogledamo demografsko ponašanje u ovoj zemlji, mi vidimo da se jug, istok, a i zapadna Srbija sve više i više, moram da kažem tako, topi, gubi, nestaje. Da mi u samoj Srbiji godišnje imamo 40.000 manje rođenih u odnosu na broj umrlih, što znači kao nacije jednostavno nestajemo. I naravno kada vi imate jednu migraciju sa juga zemlje ka Beogradu, Novom Sadu ili iz Šumadije u istom pravcu ili gledate istočnu Srbiju, a onda je sigurno jako poželjno da i Niš i Leskovac i Subotica i svi ostali periferni veliki gradovi i Kragujevac imaju neke tačke, neke bitne centre oko koga će se stvarati zatim sateliti koji bi pratili to taj centar i neću da kažem terali, ali davali mladim ljudima šansu da planiraju svoju budućnost ipak u ovoj našoj zemlji. Jer ja mislim da je najveći gubitak za našu zemlju upravo to, odlazak ljudi iz zemlje. Jer ako mi gubimo veliki broj mladih školovanih ljudi, sve više i više, to kaže statistika,
onda smo u principu uvek na gubitku, ne samo onom materijalnom, koliko smo uložili u njihovo školovanje. Recimo, postoje računica za jednog lekara, vam država negde izdvoji oko 100.000 evra, koliko on može da doprinese tom društvu kroz njegovo školovanje i da vrati društvu. Naravno da će ga negde u inostranstvu prihvatiti obe ručke, zato što dolazi kao, opet moram da kažem, gotov proizvod. Mislim da je to naš veliki problem, odlazak mladih ljudi. Ideja svega toga je sigurno neće se svi zaustaviti, ne može se svima ponuditi nešto, ali da se ponudi onima koji su voljni, ambiciozni i željni da se bave naukom i medicinom u našoj zemlji, da ipak imaju te uslove koja ta moderna nauka zahteva, a ja se nadam da će takvi uslovi biti uskoro i u Kragujevcu. Kažem, to je jako bitno ne za Kragujevac, nego za celu zemlju, da mi uhvatimo korak u matičnim ćelijama. Vi se jako važnim stvarima bavite, vi stvarate nove živote, radujete se svakom novom životu, ostajete u kontaktu sa tim ljudima. Meni je lepo, ja vas pratim na Twitteru i super je što ste aktivni tu, jer se vi obradujete svakoj novoj bebi, novom rođendanu, vi često objavljujete slike. To su vaši uspesi. Ko su vaši pacijenti? Stalno se priča o tome da se menjaju i starosne granice, da sve više mladih ljudi ima problem. Šta vi primećujete da se dešava? Da ih sve više, to je tačno. Znači da je problem steriliteta bilo muškog tipa ili ženskog tipa sve prisutniji. Sada se kaže da skoro svaki šesti par ima problem sa sterilitetom. I zato i u Srbiji, nažalost, velika potreba za tom vantelesnom, koja je u principu i poslednja stanica u tom pokušaju da se dođe do potomstva. Znači, da se medicina iskoristi, odnosno ta humana reprodukcija i primeni kako bi ljudi najzad došli do potomstva. I taj broj je stalno u porastu i kad vi pratite neke parametre, naravno da su za to bitni socioekonomski faktori, zato što se ljudi sve kasnije odlučuju da dođe do potomstva i da je ona ustaljena šema, znači prvo škola, pa eventualno fakultet, pa onda dok se ljudi srede. I nikad nije pravo vreme, na kraju se uvijek ispostaje. I onda imamo taj biološki sat koji je naš najveći neprijatelj. Ali broj, na sreću, broj ustanova koje su umeđu vremenu bavi ovim poslom je porastao u posljednjih nekoliko godina, tako da ljudi ne moraju više da lutaju. Ranije su odlazili vrlo često u inostranstvo da bi išli na vantelesno. To je velika prednost da sada mogu da se obrate ovdje i u našoj zemlji za pomoć. Da, vi ste nama dali neke snimke, vidjet ćemo sad kako izgleda pod mikroskopom to oplodnje jajne ćelije i u principu i ljudi kojima je to važno u životu, koji se nađu u situaciji da moraju da idu na vantelesnu oplodnju, već sve znaju o tome, a zna i javnost jer sve se više o tome priča. Međutim, vi kao genetičar radite jako specifičan posao. Mi obično znamo šta rade doktori, ginekolozi. Da, zato što vi pacijent, jel tako, imate direktni kontakt sa njim. Mi smo takozvani laboratorijski miševi, mi smo sa druge strane u laboratoriji i mi se bavimo upravo ovime što vidimo na ovom snimku, a to je kako doći do tog embriona, odnosno laički rečeno do bebe iz epruvete, koji su u stvari začeci novog života i koji treba da se vrate budućoj majci. I to su takozvani embriolozi. Embriolozi mogu da budu različitog karaktera, da li su medicinari, da li su biolozi i tako dalje. Znači, to su oni ljudi koji su u principu dovoljno vešti i, moram da kažem, i edukovani da se upravo bave laboratorijskim, jer nije to iza svakoga. To mora da postoji jedna dobra motorika. Ovo sve što vidimo se radi pod mikroskopom, negde uvećanje od 200 do 400 puta, tako da je sve to fini onaj ručni rad, kako doći upravo do tih bebe za epruvete, koje dobijaju onda doktori, ginekolozi, ili tako, u onom kateteru i vraća se toj budućoj majci. Da. Kako vi utvrđujete da je dobar genetski materijal u pitanju ili loš? Pa vi vidite u stvari na osnovu same morfologije tog embriona, tog novog početka, tog života, kako se on deli, da li se deli simetrično, koliko ima ćelija. Jer se embrioni vraćaju, to je zakonom regulisano, naravno i kod nas i svuda u svetu, u zavisnosti od toga kakve imate, kakvog kvaliteta, naravno i od broja godine majke, ili tako, drugog, trećeg ili petog dana. I na osnovu toga se postoji jedna skala ocenjivanja tih embriona koju mi koristimo kao što i koristi i ceo svet. I na osnovu toga radite to tako i odlučite koje ćete embrione vratiti. Međutim, ono što ne možemo da vidimo je šta oni nose u sebi
koju informaciju, upravo tu genetsku informaciju. Ali tu postoji jedna metoda koja vam tačno može reći da li taj embrion jako lepo izgleda, ali tako morfološki što se kaže, lepo izgleda i ima lepe ćelije, da li u sebi nosi ipak neku abnormalnu informaciju, da li je osuđen na propast kasnije. Tako da postoji jedna druga metoda, to je vađenje ćelije iz tog embriona i analiziranje tih ćelija, to je preimplantaciona genetska dijagnostika. To je interesantno za ljude koji pokušavaju veći broj puta da dođu putem vantelesne do potomstva ili gube trudnoću vrlo često. I onda se njima savjetuje da to probaju, da vide u laboratoriji da li jedan, makar jedan od tih svih embriona ima šansu da bude zdrava beba. Da, vrlo često se čini mi se dešava da u klinikama raznim u kojima se radi veštačka oplodnja se ne ide toliko duboko, ako smem ja da observiram. Mislim da, čini mi se da mnogo više stimulišu neke pacijente da i dalje pokušavaju, iako se možda jasno vidi da ne bi trebalo. Pa naravno, postoji jedna biološka granica. Svi ljudi koji se bave ovim poslom ne mogu da menjaju to nešto što je zapisano u tim biološkim zakonima. Ne može da se jednoj ženi stvore nove jajne ćelije ako je rezerva iscrpljena, ako ih nema više, tih jajnih ćelija. Onda mora tim ljudima da se kaže da moraju da se odluče za neku drugu soluciju. Da li je to donacija, da li je to usvajanje deteta ili jednostavno kažu u redu, živimo život tako kao što jeste. Ne treba naravno ljudima davati lažnu nadu jer faktor vremena je bitan za bilo koju soluciju se oni kasnije odlučili. Jer što više godina, sve manja šansa da se dođe do cilja. Da. Profesor dr. Miodrag Stojković, gost je Tri tačke danas na N1. Vraćamo se za nekoliko trenutaka. Dr. Miodrag Stojković, genetičar i profesor, gost je Tri tačke. Za genetiku kažu da je u suštini najmanje istražena, najmanje poznata grana medicine. Kakav napredak se dešava kroz godine od kad ste vi bili student, na primjer, i kada ste počeli ozbiljno time da se bavite? Znate kako, promjene se dešavaju svakodnevno. To se vidi na osnovu onih novih naučnih publikacija gde mi koji se bavimo ovim poslom opet moram da kažem, smo osuđeni da trebamo i moramo da pratimo šta se dešava na polju nauke. Vi imate sada nove metode koje mogu da koriguju neke genetske defekte. Znači, pre nego što dođe do bolesti, one mogu da se iskorene. I to postoje ta jedna elegantna metoda gde ako vi imate u jednom zidu naslednih osobina jednu ciglu koja nosi eto tu bolest, vi možete putem te metode da zamenite tu bolesnu ciglu jednom zdravom, da ne biste izgubili ceo zid. To u praksi već? Naravno, da. To se sve više radi i to je bila, recimo, naučna fantastika pre jedno 4 godine. Međutim, to se sve više radi. Čak je i rađeno u Kini i u Sjedinjenim Američkim Državama upravo na embrionima koji pokazuju neki genetski deformitet da se on u laboratoriji, dok još nije došlo do vraćanja embriona, taj genetski deformitet u stvari, odnosno abnormalnost, koriguje. Znači, to se toliko ide dotle da vi imate sada i gene koje mi zovemo kandidate koji možete, recimo, da ubacite u jednu ćeliju i da umjesto od ćelije kože dobijete nervnu ćeliju ili ćeliju mišićnog tkiva. Znači, to je jako interesantno zato što mi u principu pokušavamo da dešifrujemo šta u stvari je dirigent u našem organizmu, šta tera da vi od jedne oplođene jajne ćelije dobijete 220 ćelijskih tipova ljudskog organizma. Znači, da to ide toliko da vi imate ogromnu razliku, naravno, između ćelije jetre i ćelije srca, ali tako? Ali da mi shvatimo i naučimo koji su to mehanizmi koji teraju te ćelije u tom pravcu. Kad to znamo, onda znamo i kako da ih koristimo u laboratoriji. I ta laboratorija služi upravo da imamo matične ćelije kako bismo mogli da ponudimo pacijentima kad imaju probleme sa srcom, jetrom, bubrezima, neurodegenerativnim bolestima, da banke matične ćelije budu ti koji daju te ćelije za lečenje, za terapiju matične ćelije. Da. Gde se stiglo kad su matične ćelije u pitanju kod nas? Mi smo daleko, nažalost. Daleko zato što mi smo
počeli intenzivno da se bavimo matičnim ćelijama i postoji veliki broj stručnjaka koji se godinama, da ne kažem decenijama, bavi onim hematopoetskim matičnim ćelijama, te ljude na Vojno-medicinskoj akademiji u kliničkom centru koji su stručnjaci, ali koji nažalost nemaju dobre uslove da se potpuno i profesionalno bave matičnom ćelijom onako kako ona to zaslužuje. Jer mi imamo više tipova matičnih ćelija. Uglavnom, ljudi znaju za one iz pupčane vrpce, ali tako, zato što su one najprostrastenije svude. Evo, ja sam prošao sad ovde u Beogradu, pored autobuske stanice, imate dva ogromna panoa koje kao reklama za zamrzavanje, odnosno čuvanje tih matičnih ćelija. Ali gledalci treba da znaju da postoje više tipova i nisu sve univerzalne, već postoje neke koje su dobre za neku vrstu bolesti, a neke druge za neku drugu vrstu bolesti. Odakle se uzimaju? Uzimaju se iz ljudskog organizma, bilo da je to iz koštane srži. Ovo što smo rekli, recimo, iz pupčane vrpce, postoje te mezenhimalne matične ćelije, postoje one pluripotentne matične ćelije. To je, recimo, ako dobijemo jednu ćeliju koja vam može dati sve ćelije ljudskog organizma, to se radi svakodnevno u laboratoriji. Prvi sad klinički pokušaj, recimo, kod bolesti oka da se one koriste. Znači, sve se to razvija, ali znate kako, za razvoj jedne terapije, pa i da je nazovemo aspirin, običan lek, ali tako, potrebno je veliki broj sredstava, odnosno velika sredstva i potrebno je vreme da biste vi jedan lek iz laboratorije doveli do, odnosno doneli do pacijenta, potrebno je nekad 10 do 15 godina. Znači sve to traži svoje ulaganje i svoje vreme, nažalost to u našoj zemlji nema mnogo strpljenja i nažalost nema mnogo razumevanja za nauku koja treba da se bavi matičnim ćelijama. Nažalost, večita priča naša. Sve vaše kolege to kažu i svi to sve znamo i nikako da se stvari pomere, osim što pojedinci pomeraju planine, tu kao vi, na primer. Nažalost, to je velika muka ovog našeg društva, jer bez ulaganja u obrazovanje i u nauku ne možemo da dođemo do novih terapija i do novih proizvoda, nego ćemo mi biti ti koji ćemo plaćati skupu terapiju, te skupe proizvode nekom drugom u inostranstvu. Da, matične ćelije imaju razne primjene. Evo, dali ste nam još neke snimke da vidimo kako se to radi. U pitanju je srce, je li tako? Jeste. Znači, to je upravo potvrda da vi od tih matičnih ćelija u laboratoriji možete da dobijete, ovo su recimo kardiomiociti i vidite kako ovo lupa kao srce, je li tako? A ovo je sve u laboratoriji, znači nije nešto na organu ili na modelu životinje ili na čoveku, nego to su ćelije koje su dobivene u laboratoriji. Ovo su vam nervne ćelije. Znači, od tih ćelija možete da pravite, tako reći, oligodendrocite i motorne neurone za povredu kičmene moždine, jako bitno. Ili ćelije koje produkuju dopamin za lečenje Parkinsonove bolesti. Sve to u laboratoriji. Neki ljudi kroz šalu kažu, dosta ima istinu tome, je, zamislite to kao rezervne delove za automobile. Znači, vi tu imate zaista sve ćelije koje možete vi da proizvodite, odnosno koje mi proizvodimo i koje svuda u svetu se čuvaju u bankama matičnih ćelija i već koriste za lečenje ljudskih bolesti. Mi ćemo imati banku matičnih ćelija. Ja se nadam, da. Ja se nadam. I po broju stanovnika Srbije treba da ima jedno 3 do 4 banaka. Šta da radimo mi koji nismo, recimo, sačuvali matične ćelije kada smo rađali decu i mnogo nam je žao što sad to nemamo jer prosto toga nije bilo tada kod nas? Dobro, na prvom mestu treba da se kaže da te matične ćelije iz pupčane vrpce, znači za vreme porođaja, jel tako, mogu da leče određene bolesti, ali ne mogu sve. Postoji tačna lista bolesti, negdje ima oko 80-88, ako se ne varam. Međutim, ono što je 2006. pronađeno, a za to 2012. dodeljena Nobelova nagrada za fiziologiju i medicinu, je upravo to dobijanje tih matičnih ćelija gde smo mi u stanju da od svakog od nas uzmemo, ja ću ispričati ukratko kako to ide, 2 kvadratna milimetra kože i da od tih ćelija kože pravite ćelije jetre, pankreasa, srčanog mišićnog tkiva, kosti, bilo koje vi želite da pravite. E, to su one ćelije, master ćelije, ali tako, pluripotentne ćelije. I to se radi svuda u svetu, ja se nadam i kod nas, to su indukovane pluripotentne matične ćelije, to su najnoviji vid, tip matičnih ćelija. Evo, u Japanu već počela i klinička primjena tih matičnih ćelija. Fantastično.
Fantastično. To stvarno zvuči kao naučna fantastika, a mi ni ne znamo šta se sve dešava. Sve čekamo nešto u budućnosti. Zato vas pitam, jel to ima primjenu u praksi, pa sam se iznenadila, jer stvarno takve informacije, mislim, ne možemo ni u novinama da pročitamo, jer se i one slabo bave time. Ali, na primjer, jedna od stvari kada se pomene genetika, koje ljude malo plaši, a pominje se i u vašoj biografiji, jer termin kloniranje. To je nešto što nas uvek malo zbuni i uplaši, zaista. Naravno, gledali smo sve one lepe filmove na temu kloniranja, kako se prave ljudi, pa se od njih uzimaju organi za druge ljudi i tako dalje. U svemu tome, naravno, kao i u svakoj nauci, imate plus i minus. Uvek može nauka da krene u dobrom, ali može da se iskoristi i za loše stvari. Kada smo se mi u Velikoj Britaniji bavili kloniranjem, ideje je bila u stvari da putem kloniranja prebacite nasledne bolesti putem matične ćelije u laboratoriju kako biste studirali početak, odnosno patogenezu, nastanak jedne bolesti. I kloniranje je bila samo jedna metoda na tom putu kako dobiti te matične ćelije. Tako da nije imalo nikakvih tačaka dodirnih sa reproduktivnim kloniranjem gdje vi klonirate embrion pa vratite nekoj ženi sa nadom da dobije dete koji je u stvari klon nekoga koje možda preminu i tako dalje. To sam ja u ono vreme dok je bila etička debata upravo po tom pitanju, što je jako poželjno, jako dobro, sve mora da bude transparentno i da ljudi znaju o čemu se radi, uvijek gledali da to mora da se zabrane. Znači, ako treba da se radi kloniranje samo u terapeutske svrhe, a ono reproduktivno, što i jeste, treba biti zabranjeno. I to treba tako i da bude i da ostane tako. Da. Koliko je genetika moćna nauka, divno je to čime se bavite svakog dana, neka nova dostignuća i imate mnogo uspeha u tome što radite. Ja vam želim isto toliko i u narednom periodu u vašoj specijalnoj bolnici u Leskovcu. Hvala. I mnogo novih života kojima se radujemo, a Centar za izvrsnost čekamo i nadamo se da će prosto naša perspektiva u tom nekom naučnom smislu biti mnogo bolja. Hvala vam najlepše. Ja mislim da ovi mladi ljudi, gledajući studente i mlade naučnike, neće razočarati sigurno, jer ja među njima vidim zaista toliko veliki broj te pametne dece da samo ako im se ponude dobri uslovi, mali milion njih može i bit će sigurno bolji i od mene i od svih ovih profesora koji se bave ovim naukom, ali samo trebamo da im ponudimo te uslove da bi pokazali šta znaju. Dr. Miodrag Stojković bio je gost na N1 danas. Hvala vam najlepše. Hvala vam. Do sutra. Doviđenja.